Prelistavanje štampe, loša žetva širom sveta, poručuje Politika, a ministarka zaštite životne sredine Irena Vujević za ovu vlast litijum nije poligon za političku borbu. Petoro poginulih u sudaru vojnog i putničkog vozila i Vučić dve tačke, Titova grobnica neće biti izmeštena. To je na naslovnoj strani Politike bitno. Na naslovnoj strani Novosti nema Vučićeve izjave da će Tito ostati tamo gde jeste. Petoro poginulih, među njima troje dece, udarno. Petar Božović glumac kaže, niko ovde ne dolazi da miri, nego da zavađa. Prva klasa vojnika u kasarnama od septembra 2025. Blic, oklopno vozilo, zdrobilo porodicu s troje dece. Bošnjaci planirali da ubiju mene i Vučića, kaže Dodik. Od sutra bez lista čekanja za skener. Kurir, reketaši, to je bilo i juče, braće Rajić, lažni humanitarci, Siniša Mali, kaže, Srbija je pokazala snagu i otpornost svoje ekonomije i Vučević poručuje da regruti prvi 25. u septembru dolaze i normalno i ova nesreća je na naslovnoj strani. Nema da će Tito ostati u kući cveća. Alo, Putinovo novo čudo, dron ubica iz vode, obavezno služenje od septembra, drama u Budimpešti, Dunav guta parlament, to nije tačno, Nebojša Krstić, da Đilas dođe na vlast, država bi bila krava muzara, drugari nekadašnji, Srpski telegraf, saznajemo, Popovića hitno operišu u Parizu, Bijela iz Hrvatske udario na Srbiju, Amerika pamti srpske heroje, operacija Halijard, to ćemo imati posle 9 kao temu, petoro mrtvih u Udesu. Kao što ste čuli u hedovima, u najavi programa, predsjednik Srbije Aleksandar Vučić doputovao je u Njujork, gde će boraviti do 27. septembra i učestvovati na 79. zasedanju Generalne skupštine Ujedinjenih nacija. Kako je najavljeno, predsjednik će imati bilateralne susrete sa više od 40 lidera sveta. Da li to znači da je diplomatska ofanziva Srbije u vezi sa autonomnom pokrajinom Kosovo i Metohija već počela? O tome razgovaram sa i drugim aktualnim temama u analizi štampe sa Goranom Petronijevićem, nekadašnjim narodnim poslanikom Srbislavom Filipovićem. Dobro jutro. Umalo da kažem da si ti narodni poslanik. Možda. Nemoj da slutiš. Nemoj da slutim. To nas je običaj kad neko ode u penziju, onda ide da... Šta kad ode u penziju? Da se bavi politikom. Ne, svi se mi bavimo politikom. Ili pečajvar. Ili pečajvar kad ode u penziju. Ne, pa kad se ode u penziju, valjda se igra šah i pec. To je nekad bilo. Nekad? Nekad bilo. A oni što ne znaju da igraju šah i da pecaju, oni odu u politiku. Od čega da počnemo? Ajde da vidimo ovo, kako će to izgledati, 40 lidera sveta. Da li će to nešto promeniti kad je u pitanju, ajde da kažem, uticaj Srbije na međunarodnu zajednicu da Kurti u suštini krši ljudska prava, sad mogu da kažem, dela građana Kosova. Diskriminatorno krši prava. Znači, na etničkoj osnovi krši prava. To nije obično kršenje ljudskih prava, znači. Jer kršenje ljudskih prava se obično vezuje za nedemokratske režime koji na određen način deo svojih građana izlažu određenim diskriminacijama koje čine njihov život lošijim, naravno. A ovo što oni rade dole, to je apartheid. To nije obično kršenje ljudskih prava. Tako da ja nisam optimista da će se nešto promeniti tamo. Nisam optimista zbog toga što jedan deo, ja ga često zovem otuđeni deo tog zapadnog dela hemisfere ili anglosaksonskog dela. Otuđeni od koga? Otuđeni od sebe i od međunarodne zajednice podržavaju Kurtija. I to je svima jasno, naravno, jer Kurti onog trenutka kad sedne za sto da razgovara nešto i
ako dogovori nešto i obeća nešto i potpiše nešto, onog trenutka kada je uzeo odluku, on zna da to neće se ispuniti i da će mu se pružiti podrška u tom neispunjenju. To je problem. Znači, taj deo je problem. Meni počinjem da razmišljam da je možda malo problem i kod nas. Jer kad se nešto loše događa, ja vrlo često imam običaj malo da samokritično, to je ostalo iz onog perioda komunizma, kritika i samokritika. Da, da. Znači, kritika onoj drugoj strani, ne samo kritika nama. Prosto mi nije jasno da nismo naučili da se njima ne vredi pregovarati. Da se ništa ne može dogovoriti. Da sve što dogovoriš, ti ćeš ispuniti, on neće ispuniti. I onda ispada da mi radimo u korist svoje štete. Samo moment, malo si pobrkao. Nije samo kritika u komunizmu bila to što ti sad kažeš. Ti sad govoriš o nama u smislu naše politike. Tako je. Samo kritika je bila da kritikuješ sebe. Dobro, individualno je samo kritika. Ja sad govorim na nivou države, na nivou nacije. Nije bilo kad kritikuješ Tita, to se nije zvala samo kritika. Ovdje imamo dve strane. To se zvala neprijateljska propaganda. Imamo albansku stranu s jedne strane, Prištinu i sa ove druge naše. U tom smislu kažem samo kritika. E sad, šta bi dobili ako bi prestali da pregovaramo, da vodimo dijalog, pošto ima takvih mišljenja, a ima i mišljenja da šta god bilo i šta god Kurti radio, mi ne treba da napustimo dijalog, jer time njega izvlačimo na čistinu. Pa postavim se pitanje, mislim, šta mi treba da radimo ako treba da napustimo dijalog i da ne razgovaramo, šta je alternativa? Dakle, šta ćemo da radimo? Kad sad odemo, zatvorimo vrata i kažemo, mi smo se naljutili, Kurti neće da radi, neće da sprovodi sporazume koji su potpisani, Prištinski sporazum, ono što je bilo do Albanaca, nisu sproveli, nisu implementirali, dakle, šta je dalje rešenje? Dakle, nećemo pregovore, nećemo razgovore, nećemo da sedimo, nećemo da se družimo, nećemo da razgovaramo, da li hoćemo da se bijemo onda? Dakle, probali smo, videli smo kako to izgleda, ali mislim da ovde treba obratiti pažnju na neke detalje. Taj svet zapadni koji mi volimo često da osuđujemo, od koga volimo da uzimamo pare u isto vreme, dakle, on je priznao tu takozvanu državu, lažnu državu, za njih pravu državu, priznam nezavisnost Kosova. Oni taj svoj stav promeniti neće. Oni se kreću u tim okvirima, dakle, nezavisnog po njima, nezavisnog Kosova. Oni u tim okvirima osuđuju, utiču, gledaju da, ne znam, osude Kurtijevo ponašanje tamo gde smatraju da jeste potrebno, ali, kažem, taj okvir u kojeg se oni kreću moramo da razumemo. Za njih je Kosovo nezavisno, za nas nije. I tu se mi sporimo i tu je ta problematika u razgovoru između nas i njih. Oni Kosovo gledaju na jedan način, mi gledamo na neki drugi način. Šta bi bila alternativa? Zar ne bi prestanak dijaloga odveo Srbiju u izolaciju? Nije sporno da mi u ovakvoj međunarodnoj situaciji ne možemo da prestanemo da razgovaramo. Ali ja govorim o tome da mi treba da prestanemo da radimo u korist svoje štete. A što radimo? Pa ne treba ispunjavati ono što se dogovori. Ili treba napraviti takozvani ukršteni ili, kako to zovu, cipzar sistem. Dakle, jednu obavezu ispunjavaš ti, jednu obavezu ispunjava on. Dok on ne ispuni tu sledeću obavezu, ti ne ispunjavaš dalje obavezu. Ali evropski plan, onaj iz februara prošle godine, i martovski aneks koji govori o njegovoj primeni, ima u tački 7, glasi ovako, obe strane ispunjavaju svoje obaveze nezavisno jedna od druge. A upravo je to, ne treba prihvatiti tu tačku. Znate, mi vrlo često kad se dese takvi sporazumi, ili kako ih ja inače zovem još od briselskog onog perioda, nesporazumi, a vidite da su nesporazumi, jer vrlo često verzija na engleskom znači jedno, piše jedno, verzija na albanskom drugom, verzija na srpskom treće. Jer svako ide i svome objašnjava šta je on uradio, šta je dobro ili šta nije dobro. Dobro, obično piše, ali engleska je ako dođe do nesaglasnosti, onda važi engleska. Tako je. Uglavnom, te stvari koje se događaju, događaju se na isti način. Znači, po istom modelu. Vi ćete ispuniti svoje, mi nećemo ispuniti svoje. I čemu onda takvi pregovori? Šta je to? Kakvi su to pregovori? Sa kim vi pregovarate i sa kim se vi dogovarate? Sa onima sa kojima, u čije društvo hoćemo. Ajde sad ovako. I oni pregovaraju u čije društvo hoćemo. U čije društvo mi hoćemo, a ja ću vam reći odmah. Govorimo o Evropskoj uniji. O Evropskoj uniji. To je potpuno šizofrena situacija između nas i Evropske unije. Znate, ja imam jednog kolegu koji, kad ga sretnem ispred zatvora, pitam šta si radio, on kaže, išao sam da se lažem s klijentom.
I kaže, kako se lažeš klijentom? Pa kaže, ja njega lažem da će da izađe, a on ne laže da će da plati. I kaže, tako se lažem. E, ja imam osjećaj, ne osjećaj, nego sam siguran, da mi, Evropska unija, imamo sličan odnos. Oni lažu da nas će nas primiti, a mi lažemo da hoćemo da idemo. I na tom odnosu sada funkcioniše ta neka vrsta ove, toliko o tome. Ali ajte sad ovako, ako Evropska unija stoji, organizuje pregovore, ako ona stoji, ona mora bude garant sprovođenja. Ako nije garant sprovođenja, znači nema autoritet, nema mehanizam za ispunjenje obaveza jedne strane, u čemu je onda problem? A kako ima sa druge strane mehanizam za ucenjivanje nas da mi moramo da ispunimo? Zašto se isti taj kriterijum ne primeni prema Albancima? A je ona nas. Znači, mi se sada nalazimo u situaciji kao što su Srbi na Kosovu pod Kurtijem, tako smo mi u okviru Evropske unije. U pogledu neispunjenja obaveza koje idu u našu korist. Ali, tako da tu piše u ovom evropskom, totalna diskriminacija. U ovom evropskom planu koji je sada saglasnošću obe ugovorne strane, Evropske unije i Srbije, postao deo poglavlja 35, jel to je ugovor, jel tako? I ugovor ne može da se menja ako se obe strane ne slože. I izgleda da se složile obe strane. Tamo lepo piše u tom planu. Ono što je Srbija treba da uradi, od toga zavisi njena evropska perspektiva, odnosno kretanje. To znači da prizna Kosovo. A ono što... Ne, ne, tamo ne piše. Kako ne piše? Ne piše, ne znači kome to već nije. Pa zato što pet država se složilo sa tim da to bude deo, da se promeni, a one nisu priznale Kosovo. Pa te koje nisu priznale, ne traže od nas. Ali piše i ovo. A ovo što Kosovo treba da uradi, pre svega zajednica kosovskih opština sa srpskom većinom, od toga zavisi njeno napredovanje ka evropskom. Eto, vidiš, ucenjuju i jedne i druge. Sa čim? Sa onim što su obe strane rekle, mi želimo kod vas. Pa da, obe strane su rekle, a da li obe strane iskreno rade na pridruživanju Evropske unije. Dakle, mislim da mi u Srbiji tražimo Harry Pottera, čarobni štapić koji će da reši probleme koji imamo. Pa je najveći problem Kosova, ali nekako, evo i predsednik Vučić reče da ne postoji ni Harry Potter, ni čarobni štapić. Dakle, nema bajke. Kada je u pitanju Kosova, postoji ta realnost da Srbija na Kosovu u smislu njenog uticaja i institucija faktički nema. Dakle, Srbija ima mogućnost da kao relevantan međunarodni partner, pouzdan i tako dalje Evropske unije i sveta, može da pregovara, dakle, i da se saglasi ili ne saglasi sa nečim što se stavlja pred nju, dakle, i srpsko rukovodstvo izađe i kaže, mi sa određenim delovima sporazuma nismo saglasni, tražimo da se menja, pa se to menja ili ne menja, pa se pravi neki napredak, ali ako smo ozbiljna država, mi onda ono što potpišemo moramo da sprovodimo. Dakle, to i jeste ta distinkcija i razlika među nama, među nas i tog takozvanog Kosova, što mi ono što garantujemo sprovodimo. Ovo nismo potpisali. Ali kažem, ono što potpišemo u Briselu, mi smo to sprovodili i sprovodimo, Albanci ne. Dakle, tu i jeste naša snaga, dakle, da mi možemo pred Amerikom i pred Evropskom unijom da kažemo uvek mi smo sprovodili sve, vi niste. Garantujete za to, tražimo se to i ispuni. I na tome treba insistirati. Izgleda kao Sizifov posao, dakle, guramo kamen, on se vraća dole. Ali šta je alternativa? Da ratujemo, izolacija, kao što ste vi rekli, dakle, to nije naša alternativa. Naša alternativa jeste uvek samo Evropa, evropska budućnost, investicije, razvoj, jačanje ekonomije i kroz jačanje ekonomije, jačanje države koja ima snagu, onda i veću relevantnost u svetu i institucijama u svetu. Ima tu argumenta, jel da da ima? Evo ovako ti argumente. Naravno. Mi ispunjavamo ono što prihvatimo. Predsednik Vučić kaže, posle ovog radnog ručka sa Ursulom, kaže, on, apsolutno sam uveren da je ona posvećena proširenju Evropske unije na Zapadni Balkan, plus Makron hoće da nam proda Rafale. Ne, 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 zasmerate, molim. Ček, pa, kad bi Lukašenko tražio da kupi, ne bi mu prodao. Nema to veze sa tim. Pa onda Amerikanci hoće da potpišu strateški sporazum o energetici, znači, to mi dobijamo. A šta dobija Kosovo koje ne ispunjava ono što od njega traže? Viznu liberalizaciju. Ne, nije ušla u... Tolerisanje sa manje od 3% izlaznosti, priznanje faktičke vlasti lokalne samouprave onim opštinama gore i tako dalje. Pa kako mogu da ga spriječi? Pa nađete jedan takav primjer. Če da bace bombe? Neće. Nisu ga primili u Savet Evrope. Jednostavno, ne priznaju mu takvu vlast.
ta vlast nije u skladu sa međunarodnim standardima. To glasanje nije u skladu sa međunarodnim standardima. To je opštinska vlast. Sve jedno. Ona, ali sve jedno. Centralna vlast na Kosovu. Sve jedno. Ona nema izveštaj od Iraka. Govorimo o tome da je manje od 3% izlazilo u ove tri opštine gore. Shvatate? I oni mi to tolerišu. Pa nemojte, gdje je tu standard? Zamislite vi sada... A kad Kurti kaže, sam ja kriv što je izašao 3%? Zamislite u Beogradu da izađe, da se bojkotuju izbori, da se uspe i da izađe ispod 3%. Pa ko bi priznao te izbore? Pa ko bi priznao te izbore? A ko je kriv što je izašao 3%? Kurti? Znači da ne mogu da sprovedu izbore. Mi smo imali slične situacije, a to ste zaboravili, još u vreme Miloševića, kad su Albanci u pojedinim sredinama bojkotovali izbore, pa su izbori se ponavljali po više puta. Po tri, po četiri puta se ponavljali zbog toga što nije u skladu sa zakonom o lokalnoj samoupravi i zakonom o izborima mogli da se do kraja okonče izbori. A nije, bre, u to vreme... Kako nije? Dvoje je moglo izađe na izbore, pa važno. Ma, nemojte. Pa na Kosovu su bili... Govorimo o lokalnim izborima. Nemojte mešati one opštine u kojima je bila prinudna uprava, tako zvana, koja u tim kriznim situacijama, kada tri puta ne uspeju izbori, onda onih uvode tu tako zvanu prinudnu upravu ili privremenu upravu i tako dalje. Mi smo imali situaciju u beogradskim opštinama. Recimo, Stari Grad je jedno vreme bio prinudna uprava. A to je bez izbora. Politička odluka Beograda i Srbije jeste bila da naši građani ne učestvuju na izborima na severu Kosova i Metohije. Dakle, iz razloga... Ček, budi tu pažljiv. Ne znamo da li to bila politička odluka Beograda ili njihova. Pa dobro, ali oni su na kraju krajeva u razgovorima uvek sa Beogradom i Srbija jeste na Kosovo i Metohije. U tom smislu priznajemo Kosovo kao svoj deo svoje teritorije i sigurno da se vode razgovori. Dakle, o tome šta je pametno srpsku zajednicu, šta nije u određenom momentu, da li nešto mudro ili ne. Ja mislim da taj, možete gledati sa dve strane medalje, pa uvek reći da je svaka odluka imala i svoje i za i protiv, da uvek ima neke posledice i pozitivne i negativne, pa sada vagate da li je nešto dobro i da li je donelo više dobrog ili nije. Ja mislim da kada prosto gledate kao opozicija, onda ćete osuđivati to što Srbi nisu izašli na izbore na severu Kosova i Metohije da biste napali vlast u Beogradu, ali s druge strane ste time stvorili mogućnost da ogolite teror koji Kurti sprovodi na Kosovu i da prikažete apsolutno celom svetu na šta to liči. Dakle, tog Frankenštajna od takozvane te države Kosovo, da sprovodi apsolutni teror, da ona spremna da, iako 97 i 99% na severu Kosova jesu Srbi, da ona spremna da nametne svoju volju političku bez obzira što nema legitimitet. Ali kako je korist od toga? I time pokazujemo celom svetu prirodu te takozvane vlasti. I kako je reakcija sveta? Ja, reakcija sveta je na ono što Kurti radi osuđujuća. Ajde da vidimo konkretan rezultat. Ništa drugo, samo to treba. Kažem, i tu imamo prva faza. Složit ću se odmah sa vama. Čim vidim prvi rezultat? Prva faza 90-ih bila da ceo svet osuđuje samo Srbiju. Iako ste imali teroriste na Kosovu. Milošević je na Srbiju. Pa dobro. Milošević je tad bio na vlasti u Srbiji. Jeste. Dakle, onda je došla druga faza i jedni i drugi smirite se malo, sedite jedni i drugi u ćošak, uladite glave. Došla je treća faza ovo sada, gde kažu, pa dobro, evo, Srbija je pouzdan partner, sve što potpiše Srbija sprovodi, dakle, opredeljena je za mir i stabilnost, hoće da razvije ekonomiju, hoće da pomaže svoju zajednicu, bori se za ljudska prava Srba na Kosovu i Metohiji. S druge strane, Kurti sedi tu, nije to lepo što radiš, nije u redu ovako ponašanje prema Srbima, nešto moraš da promeniš u svojoj politici, inače ćemo neke sankcije početi da uvodimo. E sad, u toj četvrtoj fazi, mi očekujemo da se nešto konkretno uradi, da se pomogne Srbima u ostvarenju njihovih elementarnih ljudskih prava tamo. Dakle, protok ljudi, sloboda, dakle, hrana, dakle, namirnice iz Srbije koje dolaze na Kosovo, se pušta roba iz Srbije koje dolaze, lekovi, dakle, ljudi imaju elementarne uslove za život. To se ne tiče statusa Kosova i Metohije. Da li bebe imaju lekove, kiseonik u bolnicama i da li ljudi imaju da se prehrani i od čega da žive. To statusom nema veze. To ima veze sa ljudskim pravima koje je neko pokušao da uskrati Srbima. Dakle, da bi ih polako naveno to da sami dignu ruke od Kosova i odu sa Kosova i Metohije. Pa zar nije to rezultat? Da, međunarodna zajednica vidi kakav je Kurti. Pa ste vi o čemu mi sad govorimo? Vi ste sad rekli suštinu. Da, pregovara se. Ne, o čemu mi govorimo? Pregovara se o položaju Srba na Kosovu, a ne o statusu Kosova. U 21. veku, u srcu Evrope, govorimo o pravu na hranu jednog dela stanovništva Kosova, to je Srba dole. Pa ljudi, smo mi svesni gde smo. Sve se ja slažem sa ovim, da bi možda to moglo na taj način da se posmatra. Ali za 5 godina, kada oni budu odlučili da povuku Kurtija za uši ili nekog drugog Kurtija, ili Haradinaj i tako dalje, pošto čujem da se oni jure međusobno dole da se poubijaju,
jer i kod njih je veliki problem oko isurevnjeno stače, a su poslali u Hag ekspresno, čim su shvatili, i to Zapad naravno, čim je shvatio da on pregovara i da hoće da napravi kompromis sa Beogradom, da, iz tog trenutka su ga spakovali. Da hoće da uništi Kosovo. Tako je, oni su ga poslali u Hag. Zato što je hteo da uništi Kosovo. Onda su ovi ostali tamo, tu je sad Ljosa Osmanija na svoj, na jednoj strani, na drugoj strani Kurti, na trećoj strani Haradina, i te snage jačaju, i tako dalje, i tako dalje. I? Ali, suština, svađaju se naravno, nije to dobro za nas ili loše? Ne, to samo pokazuje da su sliči nama, da smo na istom prostoru i da nema velikih razlika u nekim razmišljenjima i tako dalje. Ali onog momenta kada budu uhvatili Zapad za 5 godina Kurtija za uši ili nekog drugog ko bude na toj situaciji, neće biti Srba dole. To je problem. Mi govorimo o tome da se sve radi, da se učini tom stanovništvu, da to stanovništvo ostane. Država čini. Plaća i tako dalje. Jel ove mere nisu u tom pravcu? Mislim da te mere ne mogu da urode plodom ako mi nemamo mehanizam za zaštitu tog stanovništva. Jer ako se njihova elementarna ljudska prava krše na taj način na koji se to čini dole, da mi raspravljamo sad o pravu na hranu ili na lekove, pa gde smo mi? Znači, slažem se s ovim da su sve ove dosadašnje naše odluke i 12. godine ulasku u institucije Kosova i ova pre koliko godinu i po dana ili dve kada je bilo izlasku i tako dalje problematične. I treba izmeriti. Ja sam zato da se sedne i da se vidi šta je bolje. Ja sam recimo, kad se to događalo, 12. godine bio... 13. je bila. Da, 13. je bila, da bome, ali do 12. godine se to uglavnom, do briselskih sporazuma vezujem za taj period. Ja sam bio zastupnik, pravni zastupnik zajednice opština Severa Kosmeta. Znači, 4 opštine Severa Kosmeta su imali svoju zajednicu. Zajednicu opština. Oni bi u Prištini rekli samoproglašenu. Ona je rasformirana pod izgovorom da će se formirati zajednica srpskih opština celog Kosova i Metohije. Svih 10. Tako je. Tada su ljudi govorili, nemojte to da radite, nek se formira za SO, pa ćemo se mi priključiti i onda će to biti to. Međutim, rasformirano je ovo, ovo nije formirano i to je jedna od odluka, recimo, koja je sigurno našu štetu. Dalje, neki su zagovarali da se ne ulazi u institucije Kosova, da se ide strategijom kojom su Albanci išli rušeći Srbiju pre 99. godine. Ali oni 6 su ušli. I oni... Ne samo četiri, nego da se jednostavno ne ulaze u institucije. Jer Kosovo na taj način stiče legitimitet multinacionalne države, države, nazovi države, multikonfesionalne države i tako dalje. Znači, mi njima dajemo na taj način alibi. To je jedno mišljenje bilo. Drugo mišljenje je bilo, mora narod da opstane, mora da uđe u institucije, da se bori kroz institucije. Preovladalo je ovo drugo mišljenje. Srbi su ušli u institucije Kosova. I onda odjednom skidamo uniforme, bacamo, izlazimo u institucije. Pa nije odjednom. Opet tu postoje dve... A mnogo toga sad odjednom. Naravno. Ali govorimo o toj odluci. Govorimo o tom činu. I opet su postojale dve struje. Jedni su govorili da je bolje da se ostane, ako se već ušlo. A drugi su rekli, ne, onda mora da se prekine, da će to da izazove šok. Ja nisam video taj šok na Zapadu da je izazvan time. Nisam video da su Albanci kompromitovani, da ih neko, da im uvodi sankcije ili bilo šta drugo i tako dalje. Pogledajte kako to mogu da rade u Republici Srpskoj i tako dalje, kako se to jednostavno blokiraju računi i sve ostalo. Znači, ništa oni to nisu radili. Ništa, toga sem što su ih nagradili viznom liberalizacijom, za koju ja lično mislim da je dobro za Srbe. Zato što je ogroman broj Albanaca otišao s Kosova. A dobro, to onda se odnosi i na Srbe koji imaju kosovski pasoš. To je tek sad. Vidite koliko je ta odluka kasnila. Ne, nije tek sad. Znači, 6 meseci su Albanci imali pre, dobili čak i tu. Ne, većina Srba na Kosovu ima kosovski pasoš. Sada se to odnosi i na one koji imaju srpski pasoš. O tome govorim. Ali kosovski pasoš... Oni su tek do pre neki dan imali, nisu imali mogućnost da odu u Evropsku. To je manjina Srba, većina. Ali pustite da li manjina ili ni manjina. Diskriminacija je diskriminacija. Srpski pasoš je diskriminacija. E, dobro. Srpski grb i zastava na tom pasošu je diskriminacija. Ušli, 4 opštine su ušle u kosovske institucije, 2022. su izašle, objektivno. Za neke je to bio da mi odustajemo od briselskog sporazuma iz 2013-15. Sada po ovim novim merama koje je Vučić pre neki dan obznanio, tražimo vanredne izbore na severu Kosova da bi se Srbi vratili u opštine i da bi imali svoje gradonačelnike i tako dalje.
jer to put. Jer to put kad smo pokazali kakav je Kurti, da sada se vratimo u institucije zbog našeg naroda. A 15% stanovništva je manje? U odnosu na, na taj datum, na tu tačku. Dobro, i koliko je Albanaca manje? Dakle, nije to, sad, to ćemo da vidimo koliko ih je manje. Kosovska nesreća je velika i za nas i za te Albance. I oni pitanje od čega žive i kako će to da funkcioniše sve. Ali jeste rešenje novi izbori na Kosovu, to je moje mišljenje. Dakle, nevezano sad za vladajuću koaliciju, što oni misle ili opoziciju, to je moje mišljenje, treba da se insistira na novim izborima, gde bi se potpuno srpski korpus angažovao i izašao na te izbore i oformio svoju većinu na severu Kosova. Da, o severu pričamo, da. To je jedno od rešenja, jer smo svojim izlaskom iz institucije, iako u početku nisam bio baš neke pristalice toga, jer tu smo, pa sad gubimo nit sa onim, sa onom malo čega imamo, ali ipak ta je bolna, teška odluka u tom trenutku, koju možda većina i ne razume i ne prihvata, što sad izlazimo kad smo ušli 2013. Dakle, imala je svoju svrhu i pokazala, dakle, kroz ovo nasilje i življavanje, je i pokazala šta jeste priroda te vlasti u Prištini. Na Srbima, pa tamo Srbima, naravno. I mi smo im tako pomogli što smo ih postavili kao žrtvu, da se neko iživljao nad njima. Ali to što rade Srbima, to se onda odrazi i na te isti Albance na kraju krajeva, jer onda taj svet koji ih je podržavao bez ikakvih problema, dakle bez zadrške do juče, kaže pa čekaj, neće biti para više naših ovoliko. Opominju ih malo da prestanu sa iživljavanjem, sa terorom, dakle da se dovedu u red. Prema tome, naravno, mnogo manje osjećaju. Ne da im ulazak u te svetske institucije koje su planirali da uđu. Dakle, u Interpol, Savet Evrope, ništa toga nema. To što igraju fudbal, negde to nema veze, to ispadne u prvom kolu. Dakle, ali ovde jeste poenta bilo ogoliti zver, prikazati politiku kakva jeste u Prištini i to je dobra bila odluka Srba, dakle, u tom momentu i kako god, Beograd nije baš bio uvek zadovoljan tim odlukama Srba, ali je rekao, vi živite tamo, vi najbolje osjećate šta su problemi, ne možemo mi studiju ovdje da znamo. Dobro, razmislite. Šta činite, kakve će biti posledice sve posle toga, ući će vam Albanci sa 2% tamo, jer demokratija to podrazumeva. Može na izbor izađe 2% ljudi, oni su većina na izborima koja je uzela neke glasove, formira vlast, a sada vas 98% što niste izašli, to je vaš problem. Tako nama kažu. U redu, naš problem, ali evo šta je rezultat. Nema, tako primjera nema nigde. Formulacija je bila, to su legalni izbori, zakonski. A legitimni nisu. A legitimni nisu i zbog toga što nisu legitimni, nemoj da ulazite u zgrade. Ali to je pokazalo... I oni su poslušali. To je još jedan put pokazalo prirodu Albanaca. To beščašće da tamo gde je neka druga zajednica, 99%, vi preuzimate vlast, formirate nekakve institucije, vas neće niko da sluša od tih ljudi. Dakle, te institucije faktički ne postoje. Dakle, kada 99% ljudi ne poštuje neke odluke nekoga, ismeva, neko blokira to sve, toga nema. Dakle, Srbi su tu kroz jedan vid pobune i neposlušnosti rekli šta je njihovo mišljenje, ovi s druge strane nastavili sprovode sve veći teror i ogolili su zapravo šta oni jesu po čitavim svetom. I tu je argumentacija Srbije jača, jer taj teror koji sve jači sprovode jeste argument za nas. Možemo negde dignemo glas na osnovu nečega. A da smo i dalje bili tu, oni nas malo negde šamaraju, biju, rekli pa dobro što da radimo, rešavajte u institucijama to. Kako zove opozicija Kurtija? Znaš kako zove ova njegova opozicija? Milošević. Ponaša se ko Milošević. Dakle, ovo što kaže Srba, ti znaš. Mislim da mu je to kompliment. To je kompliment njemu. Pa što bi mu opozicija davala kompliment? On se znači, kad smo mi vikali Slobo Sadame, to je bio kompliment. Kurti se ponaša mnogo. Je li to bio kompliment? Sećaš se da smo vikali smo nije sve i svašta. Slobo Sadame. I nema gotovo da nema nikoga kome nismo vikali. Ne verujem da je Milošević to doživljava. I bilo i oni kojima smo vikali Spasi Srbije, ubice i tako dalje. Ne, ja samo govorim sad o Slobo Sadame. Znači, nije sporno. Slobo Sadame. To mu nije bio kompliment. Poređenje Kurtija sa Miloševićem je veliki kompliment za njega. Milošević je za njega državnik. Ne, ne, oni drugačije misle. Ponaša se prema Srbima kao što se Milošević... On je bio državnik sa greškom, a ovo je greška bez državnika. To je potpuno velika razlika. On nije bio državnik, on je zastupio državu. Ponaša se prema Srbima kao što se Milošević ponašao prema nama. Ponaša se prema našim zapadnim prijateljima kao što se Milošević ponašao prema njima, pa
vidi kako je završio. U tom smislu im je... Je li Milošević hteo da uzme deo Albanije ili su Albanci hteli da odvoje deo Srbije? Neka ga pod drvetom tamo, puste Milošević. Pusti Milošević. A vi ste pomeli Milošević? Ne, on kaže tebi. Isterali smo ovim naša dve godine Kurtija na čistač, kad je u čistac. Dobro, i kakve će posledice? A da ne budemo naivni. Evo ja čekam, svaki dan bih želeo da vidim kako Kurti je uhvatio za uši i kaže, ne možeš to da radiš, ispuni ovo. Da ne budemo naivni, gospodine Petrinu, da ne budemo naivni. A ja vam tvrdim. Kažu je Miloše, kažu je uči. Gospodine Petrinu, ja vam tvrdim, znači tvrdim vam. Jedan telefonski poziv, ozbiljan, Kurti bi uradio sve što mu kaže. Ali mi ovim stavom svojim politikom kompromitujemo sve što Kurti radi. Radimo na štetu njihovu. Dakle, mi svojom ozbiljnošću, svojom predvidljivošću, pouzdanošću sa svetom, Rusku uniju, Ameriku, tako dalje, svojom ozbiljnom politikom pokazujemo da smo ozbiljna država. A ovim što oni rade su pokazali baš da su oni nakaza jedna na svetskoj sceni i time smo odmogli i onima koji podržavaju tu nezavisnost. Dakle, oni ne mogu tako snažno više da stanu iza Kurtija kao što su stajali pre. Možete li vi to da objasnite Srbima na kosmetu da se ne sele, da ne idu? Političari znaju. Da izdrže teror. Političari sve znaju i vide. Izdrže uticavanje, batine i sve ostalo. Da vam kažem, nisu najmini na zapadu. Nisu najmini na zapadu. Znali su oni pre ko je Kurti. Znali su i ko je Kardinaj. Znaju oni za njihove ubistva i kriminali. Sve to oni znaju. Ali međunarodna javnost imala drugu sliku o Srbiji i Srbima. Međunarodna javnost imala drugu sliku i o Albancima, propagandno stvarenu decenijama. Oni su dobri momci, mi smo loši momci. E sad Srbija napokon našla je način da prirodno, na zdrav način, ozbiljan, pokaže ko su oni, da međunarodna javnost, ne političari, međunarodna javnost da vidi ko je na Kosovo i Metohiji taj ko teroriše Srbije. Znate li koliko bi ja bio srećen da ste vi sad u pravu? Ja sam apsolutno u pravu. Pa zar nije došlo do promene? Znate li koliko bi ja bio srećen? Oni što su bili loši momci sad su dobri, oni što su bili dobri momci... Bojim se da niste. To me je problem. A kako misliš? Zapadu se ne može verovati. Ne govorim ja o političarima. Ovde je poenta da utičete na međunarodnu svetsku javnost koja će onda vršiti pritisak. A koja je to svetska javnost van zapada koja utiče na Kurtiju? A vi govorite o institucijama, političarima, ja govorim o javnosti, međunarodnoj javnosti, ljudima. Ajmo javnost u Americi, recimo. Gde je ta javnost u Americi koja utiče na njihovu vlast da oni utiču na Kurtiju? Jer javnost iz Amerike ne može da utiče na Kurtiju. Imate i naše lobiste, imate srpski kokus u Americi. A dobro, šta su uradili? Koji se čujete kako, nekad ih nije bilo. Kao što sam rekao, naša prva faza je bilo da nas bombarduju, da nas osuđuju za sve živo. Druga faza je bila smirite s jedni i drugi. Došli smo u treću da se osuđuju Albanci, osuđuju Kurti. I treba da budemo zadovoljni što 350 glasova nije protiv nas, nego 342, jel? Ali nije tačno, ali se promenilo nešto. Osuđuje neko Albance, ranije ih je pohvaljivo. A ne vidim, pa kakvi su rezultati toga? Pa kažem, očekujemo sad novo da se konkretizuje. A kakvi bi bili formalno ovih, no, no. To se sećao nas dvojica sigurno i to dobro, jer to je bilo pre i Miloševića i tako dalje. To je dupla politika razbijanja Jugoslavije. Oni su slali emisare u Zagreb i Ljubljanu i tražili od njih preko Genšera, od Ozgova i Nemaca da se odvajaju. To je jedna linija išla njihovoj diplomatije. A druga je, ovo koje su slali u Beograd, govorili su Miloševiću moraš očuvati Jugoslaviju pošto po to, jer Jugoslavija je faktor stabilnosti na Balkanu. Šta su uradili? Izvolili sukobe. Pa oni to isto rade sada dole. Idu oni koji Kurtiju daju planove kakve pakosti treba da pravi, a onda ovi drugi formalno se pojavljaju i kažu no, to nije lepo što radiš. I posljedica nikakva. Kako Zapad izazvao teror nad Srbima, u Jugoslaviji, kršenje, žestoko kršenje ljudskih prava, apartheid. Dobro. Malo nije Zapad izazvao sukob u Jugoslaviji. Nego gde? Nego koje? Idi malo popreće sa Ljubišem Ristićem. Ma dajte. Rusi su razbili Jugoslaviju uz pomoć Nemačke. Zapad je u tom trenutku predraspad. Mi smo dokumente u Hagu gore izvodili. Predraspad Jugoslavije, puste Hag. Predraspad Jugoslavije, Zapad je ponudio, ako se ne varam, 4 milijarde za ulazak, 5 milijardi za ulazak u Evropsku zajednicu, tada buduće Evropsku uniju. A isto vremena... Pa i pristupanje NATO i Jugoslavije. Isto vremena su Hrvatsko i Slovenije govorili, sad je vreme da se odete. A koje naružaju? Ne. Koje, vidite, pre, da vam kažem, činjenice su sljedeće. Pa koje je priznao Hrvatsku pre? Prvi su priznali Rusi, pa posle Amerikanci. Ma nije važno, svi su oni bili tada, pa oni su svi tada bili međunarodne zajednice. Koje je naoružavao? Oni su ko je nagradio oružjem za separatizam, dakle, peo sistem S-300 koji mi nikad nismo dobili. Ukrajina. Dakle, ne, Ukrajina. Ukrajina. Uz dozvolu Rusija. Ukrajina, niste pratili. Niste pratili, moram da vam kažem. Ja stavim 7 godina, izvinjavam se.
Pazite. Da su ih bolje pratili. Anton Obilo, poznati hrvatski advokat, je gostovao neki dan ovde. Njegova supruga je vodila taj postupak. Dakle, S-300 je u nekim elementima dobijen iz Ukrajine, ali ne u svim, zato što su nešto umešali, pa su ga onda preprodali nekoj afričkoj državi. Ukrajina, ne Rusija. Ko je obučavao hrvatski pilot? Rusofobni stav koji su ovde kao neka... Rusija je rusofobni, to su činjenice. Ma nije tačno. Dakle, nije tačno da S-300 dali Rusija. Izbegličku kolonu srpsku bombardovali su ruski ligu i domijeni iz Rusije, pa čak je bilo i ruski pilota koji su bacali bombe po toj našoj koloni izbegličku. E, ti sad ga pretera. Bilo je toga, počinjenice. Koji ruski pilot? Gde ste to čuli? Pa to ćete svuda raditi. Pa ja učestvujem u postupku Petrovačku cestu, evo. Nemojte izvrtati takve stvari. Ruski piloti, pa reći smo. Bilo koji su govorite, to je reći da ne kažem šta, ajte. Molim se. Mlaste čovjek, nemojte to. Da se vi vratite. Jel treba sada, pošto smo isterali Kurtija na čistac, da se Srbi vrate u četiri opštine za gradonačelnike? Stav države je da bi trebalo. Ja znam šta je stav države, nego pitan Gorana Petronijevića. Ja lično nisam siguran. Znači, bolje mi je ovako. Ne, nije bolje ovako, nego nije. A šta treba da radi? Prvo, nisu trebali da ulaze u institucije. Kad su ušli u institucije, ali čo mislim da su bolje da su ostali u institucije. Dobro, ali nisu. A šta sada? I, a šta ako oni ne sprovedu to? A šta mi treba da radimo? Ako ne dozvole izbore. Ako ne dozvole izbore. Oni se sprdaju sa ovim Srbima gore. Oni mučenici idu, potpisuju tamo peticije pa kažu morate skupiti toliko hiljada glasova da bi se organizovali izbore. Oni skupe, oni kažu aha, odlučit ćemo za 4 meseca, pa onda za 4 meseca odluče, onda Ustavni sud kaže to se ne važi, pipike ne važi, ajmo ponovo. Pa to je sprdanje. A koji je vaš predlog? Kakva prava? Dobro, šta treba da radi? Ovako da ostane. Predlog je sledeći. Sporazum u Briselu i ostali nesporazumi koji su iza njega nastali su dvostrani sporazumi. Postoji garant tog sporazuma. Garant sprovođenja tog sporazuma. Ti si izvršio svoje, on nije izvršio svoje. Sporazum ili ugovor prestaje da važi. On je nevažeći od početka. Ništa. Tačka. Ne razumete? I vi shvatate da vi kupujete automobil. I vi date para ovim reda automobil. I? Hoćete da raskinete taj ugovor? Ne, ovi kažu drugačije. Nije baš tako. To je neispunjenje ugovora. To što je tvoja obaveza, ovo je njegova obaveza. Nemaš ti ništa sa njegovim obavezama. Dobro, u redu. Nemam ništa. Ali da li ti imaš sa njegovim obavezama nešto? I da li si ga naterao da ispuni te obaveze? Nisi. A i dalje tražiš od druge strane da ispunjava svoje obaveze. A kako ti to misliš, jedan telefonski poziv nekog koji je marksista, lenjinista, antiglobalista, što je sve Kurti? Ma nemoj. Kako misliš na jedan poziv? Kurti je isto što i Milo Đukanović. Znači, klasičan primer neoliberalnog globaliste. Klasičan primer poltrona neoliberalnog globalizma. Pa ja, Milo je slušao Zapad. Jer pazite, njegovo marksističko, lenjinističko, ne znam, i tako dalje. To se uklapa upravo u to. Jer najekstremniji globalisti su upravo neokomunisti i neonacisti. Znači, Enver Hoxha bio globalista. A nego šta je? Dođe smo do nacista sada polako. Šta su komunisti propagirali? Proletari svih zemalja u jedinici. Ceo sve će biti proletarsko. Nije Enver Hoxha bio običan komunista. To je globalistička ideologija. Mao Tse Tungov komunista. Da. A Mao Tse Tung da je bio globalista nije baš. Pa da. Dobro, ovi su sad globalisti. A ovi sada, da. Brat si je globalista. Pa kako nije? Pa nemojte baš tako. Pa šta je pojas i put nego globalni projekat? Brat si je naš brat. Mi treba da razumemo da smo u komplikovanoj poziciji u kojoj ne može da se odlučuje kupujemo automobil, prodajemo automobil, dakle dam ti, ne dam ti. Situacija je takva da maštamo čarobnom štapiću za Kosovo koga nema, koga ne postoji. Ne postoji čovjek u ovom momentu koji može da reši taj naš problem. Nažalost. Ali nije rešenje to da kažete neću te razgovaram, ne treba da potpisujemo ništa, ne trebamo da ulazimo u sporazume, ne treba da sprovodimo ništa. To nije rešenje. Dakle, politika koja ne... Opet na svoju štetu, ja ništa ne uradim. Dakle, politika koja govori neću ovo, neću da razgovaram, neću ništa, dovodi do toga da ću da se bijem. Jer šta ostane na kraju? Ili? S kim da se bijem? Ili čekamo nove geopolitičke okolnosti. E, to sam vas rekao. Tu sam čekao, ostajuću. Ovo je pitanje za Gorana, jel čekamo? Pa da, kada ćemo da dočekamo, za 1000 godina? Jel čekamo? Pa što da ne? Ali imamo vremena da čekamo, imamo decu koje će da čekaju, imamo demografiju, naša demografija nas pojede, ubi nas. I mi ćemo da čekamo 100 godina. Ovo ćete da čekate 100 godina. Ćete svoje deci i moje da objasnite da treba da se odreknu svog života i svoje budućnosti, čekaju na 50 ili 100 godina ili 500 godina se nešto promeni. Da li će Srba biti
u tom čekanju koje pričate. Da li Srbi imaju vremena da čekaju? A šta je alternativa? I šta da čekaju? Da raspačate Srbiju, da neće imati gde da žive, da ih raselimo. Nije tačno, da razvijete ekonomiju u budućnosti. Pa ili mislite da kad Kosovo se završi, da se neće otvoriti pitanje Sandžaka, Vojvodine i ostalo? Ja nisam rekao da je završeno Kosovo. Ja sam rekao da ne možete da ostavljate decu da čekaju. Sve veliko je zabludu. Ja šta će da čekaju? Kosovo, ako ne možeš da vratiš, moraš ga držati na tenziji da se ne bi išlo dalje. Da li ćemo imati decu da čekaju? Ko će da rasparča Srbiju kad imamo Rafali? A mi sami. A Rafali? A mi sami. A energetski sporazum sa Amerikom? To je jačanje Srbije. Šta će? To je dobro za Srbiju. Onaj gas u kockama da nam daju, jel? Za Srbiju je dobro. Šta, ti si protiv toga? Protiv čega? Protiv toj cene sam. Neka nam daju po istoj ceni po kojoj možemo da dobijemo, ne znam, od Rusa preko Mađara ili preko Turskog toka i tako dalje. Odlično, nije problem uopšte. Tržište zemljače. Jel misliš da nešto od Rusa ima? Nema toga. Kako misliš da li ima nešto od Rusa? Pa mislim, kad kažeš nove geopolitičke okolnosti, jel misliš na Kladovo i Prahovo? Ne razumem. Pa na izlazak ruskih trupa na Dunav. Može da bude i ne mora da bude. Je li to bio dokaz da su se promenilo okolnosti? Kada govorimo o geopolitičkim, strateškim promenama, one se dešavaju na globalnom nivou. Ne na nivou Dunava. One se dešavaju na globalnom nivou. Dakle, neoliberalni globalizam je u padu. Njemu odgovara sukobi, vreme nemira, jer u tim sukobima, smutnim vremenima, oni pokušavaju da održe svoju dominaciju. Sa druge strane, pogledajte sad, multipolarnost se uspostavlja neminovno. Znači, svakog dana ovi rastovi padaju. I to je trend koji će trajati još 30 godina. To je ono o čemu govorimo kad pominjemo geopolitičke okolnosti. To kažu Rusi. A ne Dunav i ovo. Ne su samo Rusi, to je Kina, to je Indija, to je regionalne sile kao što je Turska, Iran i tako dalje. Indija je jako lepo sarađuje sa Amerikom. Zatim Latinska Amerika i tako dalje. Pa dobro, ali ako je to tako, mi smo tu gde smo. U Evropi, šta je tu sporno? Rafali, atomske centrale. Šta ćemo s tim Rafalima? Atomske... Možemo da gasimo požar jedno. A šta ćemo s MIG-ovima? Pa dobro, sve jedno. A što kupujemo Rafali? Pa zato što svaka normalna zemlja čuva svoje nebo. Dobro. A sa MIG-ovima ne može da se čuva nebo. Zato što će MIG-ovi u jednom momentu izaći iz upotrebe. Dobro, izaći će jednom momentu. Nećete moći sa tim MIG-ovima, sa polovnim MIG-ovima nećete moći ništa za nekoliko godina. Dakle, treba će vam nova eskadrila. Sa 2,7 milijardi smo mogli da napravimo najveću fabriku drona u svetu. Nema više avijacije. Avijacija je izgubila, vojna avijacija je izgubila. Ljudi, pogledajte kako se ratuje. Ali region u ovom regionu nije izgubila. Kako je? Dakle, ulaganje u bezbednost jeste ulaganje u ekonomiju i u budućnost zemlje. Bilo koje supersoničnih aviona koji uzleti u punom naletu ne može da napravi krug po Srbiji. Negde će porediti teritoriju. Da li je naš interes, interes države Srbije, mir i stabilnost? A samim tim i Srba koji ne žive u državi. To uopšte nije sporno. Dakle, kako se do njega dostaje? Ali mi ne odlučujemo o tome. To mi jeste problem. Mi činimo sve da ne dođe do sukoba. Ali mi ne odlučujemo o tome. Odlučuju oni. Jer onog trenutka kad se reši Ukrajina, ovo će se tamo rešavati i rešiti. Njima treba drugi sukob, druga tačka. Kako su uspeli? Kao što je bilo iz Sirije, Afganistan iz Afganistana, Ukrajina iz Ukrajine će se sada preseliti na drugu. Odnosno, sada je to već Bliski istok i tako dalje. A kako su uspeli? Jedno i drugo će se okončati i treba će im sledeća tačka. Šta je naše? Da pokušamo da mi ne budemo ta tačka. To je jedino kako, na koji način, u što manje gubitaka i u što manju štetu. Pa time što ćemo sa Putinom da budemo saveznici. Ne nego što ćemo dati Kosovo. Ja nisam rekao da mu Kosovo. Pa kako? Pa nije. Pa šta znači? Ovo vaša ideja. Šta znači vezivanje? Šta znači vezivanje? Vezivanje rešenja problema Kosova sa agendom i članom 35, odnosno ovaj... Vaše ideje su dobre, lepe, plemenite, ali su dovele pogrešne, dovele do gubitka Srbije na Kosovu i Metohiji. To je samo zato što su pogrešni ispunjavali? Ne, nego i pogrešni ljudi, pogrešno vreme, nerazumevanje politike, dakle, kao i danas, kad bi se to primenilo, Srbija bi izgubila i ono što ima. Dakle, mi demografijom branimo Srbiju. Tim što se deca rađaju, branimo jug Srbije, istok Srbije. Nas dvojica smo van s tog stroja, ali ajte vaša generacija. Ja imam već dvoje deca. Dakle, meni često oni koji nemaju nijedno kažu ajde treće. Što nemate četvoro? Biće da će Bog biti četvoro. Pa dajte to, pa onda možemo da pričamo demografiju. Borimo se. Govorimo ljudima šta je prava politika. Demografija, rađenje dece, ulaganje u bezbednost, članstvo u Europskoj uniji, fondovi. Sve to lepo priča, ali to treba realizovati. Pa na tome se radi. Aktivno država donosi mere i radi. Kako se radi? Tako što donosi aktivno svoje mere i sprovodi ih.
tako što sarađuje pozdano s Evropskom unijom, privlači investicije, dakle svake godine obaramo rekord u privlačenju investicija, otvaranju novih radnih mesta. U Srbiji za 12 godina 600.000 novih radnih mesta je otvoreno. Baš tom politikom puta ka članstvu Evropskoj uniji, koja treba da bude još odlučnije, a ne politika koja će da nas odvede u Moskvu, jer će ta politika da ugasi tih 500.000 radnih mesta. Izlazak Rusije na Dunav, možete samo da sanjate. Evropska unija... I izađe na Dunav, mi smo ovde gde smo okruženi tim NATO-om, kakve god je Evropskom unijom. Pa šta očekujete kad Rusija dođe na Dunav? Mislite će Rusija da vrate Kosovo? Pa oni su pobegli iz Kosova. Ostavili Srbe na Kosovu. Promenit će se situacija. Rekli, nije naš interes da budemo tamo. Izgubit će se interes ovih globalnih sila sa zapada za Kosovo. Imaće druge probleme. Ma mi smo okruženi, nije bitan interes njihov na Kosovo. Mi smo okruženi članicama Evropske unije i NATO-a. Nije bitan njihov interes na Kosovu samom. Okruženi, nas je geografija, sudbina nas je tu stavila. A zašto smo okruženi? A nas je sudbina tu stavila. Ne, zašto smo okruženi? Sudbina nas je tu stavila. Kako smo, zašto smo? Kad nemamo rešenja, nemamo objašnjenja da kažemo sudbina. A mi smo tu gdje smo. Pa zato što su oni koji žive oko nas odlučili da uđu, to su izabrali. Ne, nego zato što se NATO neprekidno širio i imao plan širenja na način koji imao. Pa kad hoće Crnogorci, hoće Makedonci, hoće Bozi, hoće Rumuni. Je li Milošević rekao, dajte, evo, potpisujemo od ulazak u NATO, ne može. Znali su da se šali. A pričamo o tome, zašto smo ostali izolovani? Da, morate, zaista, iskreno, ja mogu da kažem da sam za Evropu, da sve radim suprotno onome što su evropske vrednosti. Dakle, možete vi deklarativno pričati o Evropi, a da radite suprotno i da ne vojete zemlju u Evropi. A kad bi sada Vučić rekao hoćemo u NATO, jel bi mu isto rekli ne može? Ne. Sada u ovom trenutku? Da. Pa naravno da ne. Prihvatili bi što bi u NATO? Prihvatili bi, naravno. A što su odbili Miloševića, a prihvatili bi Vučića? Pa zato što je to realno stanje bilo. To je realno stanje bilo. Njima Srbija u tom trenutku nije trebalo. Sad im je rupa iza leđa. Sad im je rupa iza leđa. Čitav srpski prostor. To je problem njihov. Ne može čovjek koji je krao izbore da bude deo Evropske unije. Čovjek koji je pokrao izbore. Evropska unija sa ovakvim vrednostima, gospodine Filipoviću, ne treba ni samoj sebi. Sve se menja. Evropska unija koja je okupirana od preko briselskog skupo plaćenog birokratskog mehanizma od strane Vašingtona, ne treba ni samoj sebi. Vidite, se raspada. Vidite, suverenizam raste. Pogledajte Mađarsku, Slovačku. Evo sad će izbori u Češkoj. Pogledajte izbori u Nemačkoj. Koji trendovi idu? Suverenizam raste, globalizam pada. A ne vidim da se raspalo. Oni neće moći. Pogledajte sastav Evropskog parlamenta. Sljedećim izborima će imati već većinu. Suverenisti. Neće moći da odluče ni jednu odluče. Šta je naravučenije? Evropska unija mora da menja neke svoje vrednosti. I mora da se u suštini menja. Ali ne na onaj način na koji oni to nama nude. Formiranjem jezgra koje će odlučivati, drugog prstena koji će biti sa malo manjim pravima i trećeg ono šestokupljivina, to ćemo biti mi, ako nas ikad primi. Šta ćete u takvu Evropsku uniju? A znate šta, ja sam skoro sa Hrvatima razgovarao po jedinim mojim prijateljima gore koji kaže ovako, Hrvatska je više suvereniteta imala u okviru Jugoslavije nego što ima u Evropskoj uniji. I to ozbiljni ljudi, znači ne bilo ko. Znam, ali... Poznati novinari i tako dalje. Ali pogledaj i dohodak po glavi stanovnika. Znači u okviru te Jugoslavije iz koje su izašli narod, nanos u zrati i tako dalje. Sve države članice Evropske unije su... Veći suverenitet imali tad. Dobro, sve države članice Evropske unije su deo svog suvereniteta prenele na centralne, da kažem, organe upravljanja, dakle u Brisel, Evropski parlament, Evropska komisija i tako dalje. Ne, baš dobro. I to jeste, kao i u Jugoslaviji, dakle, deo svojih nekih nadležnosti koje bi imali kao samostalne suverene zemlje su prenele na centralne nivo Beograda. Posle su hteli da uzmu sebi, pa su onda da bi postali deo Evropske unije, dakle, da bi preneli u Brisel nešto. Prema tome, svoj standard su podigli, nikada veći standard nisu imali. Da li je tačno da su se ljudi, recimo, momentom ulaska u Evropsku uniju iz Hrvatske jedan deo otišao na zapad? Jeste otišao za boljim poslovima, dakle, za boljom budućnošću, perspektivom, jer je negde video veće mogućnosti. Ali je činjenica da Hrvatska jeste ostvarila napredak po pitanju standarda i za nas je to isto ideja, da podignemo svoj standard kvalitet života. Da, ostvarili su, imaju 70 milijardi duga. Pa dobro, ali imaju mnogo veći nacionalni dohodak. Kada će početi da im uzimaju ostalo? Kretanje unutar Evropske unije od Bugarske prema, ne znam, Danskoj ili od Hrvatske prema Nemačkoj, to ti je isto kao kretanje unutar Jugoslavije iz Bosne. Bosne ka Sloveniji. Zar nekad ste pomenuli u Bugarsku? Ja sam skoro bio u Sofiji. Oni još nisu završili autoput do granice. Ta Bugarska koja se nalazi u Evropskoj uniji toliko. Propali oni svi. Oni još nisu završili 50 km autoputa do granice od Sofije. Strahovite guže, ne znam, ste išli skoro? Nisam išao preko granice. Znači, 15 godina se radi taj put. Rumunija za vreme Čaušeskog i danas potpuno drugačija zemlja, pa i Bugarska. Mi možda ovde dajemo primer kako se drugačije radi, kako se brzo prave putevi i tako dalje.
A nismo u Evropskoj uniji. Uvek smo bili sposobni. A nismo u Evropskoj uniji. Uvek smo bili sposobni kad smo složeni. Sad jesmo složeni i radimo dobro. Dobro. Da li za kraj, za kraj, jer će ovakva debata kao što je bila između vas dvojice se uvećati u Srbiji ili će se smanjiti? U kom smislu? Pa to... Da li će se podele neka napravo? Da, podele. Ne treba budu podele. Mi pričamo da bismo se približili, a da se delimo. Jeste se približili? Apsolutno. Pa još uvek nismo. Jesmo se približili, jesmo u tom smislu u Srbiji, kad ljudi koji imaju drugačije mišljenje, obično se gađaju sa čašama, flašama, bacaju bubice. Mi smo pristojno razgovarali, to mene raduje i mislim da smo na putu ka Evropskoj uniji dobro na kogazimu čvrsti. Izvinjam se, mi ovih dana prisustujemo razno raznim pokušajima da obe Srba. Jer to je idealan recept. Srbe treba podeliti. Tito Draže. Ko mi je to palo na pamet da to sada potreže? Pa kako mi se čini gradonačelnik Beograda? Ma ajte, nije to njegovo, ja to 100% znam. To sigurno nije njegovo. Dakle, Srbima samo pokažeš jedan problem, a svaki Srbi ima različito mišljenje, znači dva Srbina, tri mišljenja i evo već imaš problem. Meni je sledeća tema. Znači jedinstvo, jedinstvo, jedinstvo. Operacija 80 godina od Halijarda, pa će svakako to da završi s njim. Ali evo da te pitam ja. Je li ima ovde u naslovnoj politici Vučić dve tačke, Titova grobnica neće biti izmeštena? Dobro. Je li ima ovde? Ne vidim ovde, niko ovde ne dolazi. Nema, gledao sam ja. Dobro, šta je to sad? Šta bi trebalo znači? Je li bitno ovo što je rekao Vučić? Naravno da je bitno. To je ključna stvar. Je li to završena priča? Ne mislim da je ključna stvar Titov grob. Za budućnost zemlje nije... Ono što je suština, da istoriju ovog naroda i ovog prostora moramo držati, a to je da smo imali dva oslobodilačka pokreta kad je cela Evropa bila pod Titovom. O tome posle devet, sad moram da... I svakom je treba dati svoje mesto. Sad moram da vam se zahvalim. Ali ne na štetu onog drugog. I šta dalje? Sad moram da vam se zahvalim. A tamo smo počeli. Na konstruktivnom razgovoru, tamo smo počeli. Hvala vam, pozivu. Hvala.